Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče, gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost jeste glumac Sergej Trifunović. Sergej, dobroveče i dobrodošao u Agape. Aleksandar, dobroveče, bolje te našao. Mi ćemo pričati koje su uobičajene teme inače u ovom serijalu, tako da rešili smo da krenemo ovako neobavezno, bez ikakve pripreme, ni ti ne voliš, više voliš improvizaciju. Da li tako i u pozorištu ili? Pa ne, znaš šta, ja mislim da ono što više sam zaboravio koji je to rekao, Marquez ili Kapor, da razgovor između, odnosno intervjua, smatramo ovo intervjua, mada ovo je zaista emisija koja je divna upravo iz razloga što je razgovor, on je živi razgovor. Verujemo da je tu sad neki živi duh među nama koji je ono, stvarno kao što kaže u Bibliji, nemojte brinuti šta ćete govoriti, pustite, otvorite usta, već će duh govoriti iz vas. I ja to tako verujem da i sama ta neka forma nekog intervjua, bilo kakvog za bilo kakve novine, zapravo najbolje počeva i najbolje kad je u pitanju razgovor. Znači, dva čoveka razgovaraju, kao što gluma nije, nisam ja ili Marlon Brando ili Robert De Niro ili Sean Penn, nije glumac sam za sebe, nego je gluma onaj interaktivni prostor koji se dešava između dva glumca. Znači, gluma je onaj prostor koji se dešava između njih dvojice koji nešto rade. To je gluma. Gluma je zapravo ono nevidljivo. Gluma nema lice glumca, u stvari. Viš što je lepo uredno. Viš, to nikad mi nije to palo napet kao definicija. Da gluma zapravo nema lice glumca, ali i nema. Evo, pričat ćemo... Znači, ne volim reći gluma, volim reći igra. Jer gluma je zvuče nešto izveštačeno, a igra je nešto što je... Eto to kao ljudi se zaigra i zapričaju, pa je taj razgovor, to je kao nešto neki živi duh u stvari. Tako jeste. Pa da, smatra se da je vrhunac gluma u stvari kada dostigneš neku prirodnost, kada se ne vidi ni jedan trag od toga da si ti sada... Pa da, mislim da bi to trebalo da bude, kada već pričamo o glumi, već smo u startu krenuli od temi koja nas ne interese. Ali već kad pričamo o glumi, odnosno igri, kako ja volim da je zovem, onda mislim da bi to trebalo bude postulat od koga se kreće to, da se zapravo se kreće, mislim da bi bilo normalno da, što kaže jedna moja koleginica, znaš, došli smo do toga da pričamo koliko je sad sve palo, jel? Pa sad pali su razni kriterijume, pa onda pao i taj kriterijum kao došli smo do toga da hvalimo neke kolege kao pa uverljiv je. Pa čekaj, to bi trebalo bude osnovno, znači to je prva godina glume da bude uverljiv. E sad pitanje je šta donosi više kao dimenziju od te uverljivosti. To je jedna uverljivost, je linearna stvar. Znači, to da glumac može da izgovori rečenicu da ona zvuči prirodno. Pa aman, to bi trebalo da bude... Ali došlo se do toga zaista da ima više. Gluma je zapravo više od toga. To bi isto bilo kao kad bi rekao da je dobar slikar onaj koji ume da napravi portret. Ja umem da napravim portret, olovkom. Kakav takav, pristojan, ali nisam daleko od toga da budem slikar. Tako da bi to trebalo zadovoljava još nekoliko hiljada viših kriterijuma. Aj kad smo već počeli oko glume. Čitao sam izjavu Nebojše Glogovca. Baš je nešto si trudio da definiša šta... Raspopa. Ne znam baš da je to. Šalim se. Uglavnom on je napravio... Tata je prot. Vere Pančevački. Znam. On je napravio razliku, na primjer, između odnosa prema glumi, između Keanu Reevesa i Brada Pitta. Gde je rekao da, na primjer, Keanu Reeves nikako nije uspeo da savlada taj svoj ego i tu lepotu koju mu je to Bog dao i da se to uvek njemu vidi, a da je za razliku od njega Brad Pitt spreman da poništi sebe kao ličnost u tom pogledu, da se prepusti i da nema više to što će, nešto što će da ga remeti u stvaranju jeste, nekog umetničkog dela. To jeste istina donekle, ali ja ne bih to... ja bih to sveo pod folder talent. Ja mislim da je Keanu Reeves koji je rođen istog dana kada ja. 2. septembra. Mislim da Keanu Reeves, Bože me prosti, nije baš mnogo talentovan čovjek. On je recimo igrao Hamleta i sećam se, tad sam živio u Americi, i sećam se jedne kritike koja je glasila Keanu Reeves je kao Hamlet uspio da izgovori sav tekst na pamet. Mislim, to je onako najstrašnija kritika koju sam ikad u životu pročitao. Znači, to je njegov domen. Gledao sam dva, tri filma u kojima se Keanu Reeves poništio, u kojima me je prijatno iznenadio.
Jedan je neka glupa komedija sa Jack Nicholsonom i Amanda Pitt, gde on igra nekog doktora. I čak je vrlo komičan i brz i zabavan. Naravno, nije to gospodin Brad Pitt, koji on ima manekinsku građu, je krenuo od tog samoponištavanja, zapravo od samog starta, od Thelma & Louise, 12 majmuna, do Snatcha, koja je apsolutno njegova najbolja uloga. Verovatno, stvarno najbolja uloga. To je onako najdalje otišao od sebe, moguće. Ali ne mislim da je to samo pitanje energije lične. Nije to pitanje svesti koliko ko će se poništiti. Znaš, imaš recimo glumca koji je dugo bio sinonim, meni barem, za najgore glumca na svetu, koji se zove Alec Baldwin. Mislim, bio apsolutno unwatchable, što bi rekli Amerikanci, potpuno negledljiv. I onda u jednom trenutku bio nominovan za Oscara, za neku epizodu, onda sam gledao, nešto mu se desilo. Čovjek počeo pravi sjajne uloge. Recimo, u Departedu je fenomenom. Dugo je bio lep, to kao lep, samo ženio sam Kim Basinger, a onda se udeblio, nabacio 25 kilo, onda vjerojatno to više nije bilo briga. Moguće da to kad vodiš račun o tome kako zapravo izgledaš, to je Nebojša vjerojatno želeo da kaže. Ali mislim da to u Kijanovom slučaju nije samo to slučaj, nego je zaista pitanje dometa tog čoveka i glumca. A ti kada se spremaš, da li ti imaš to neko rvanje sa sobstvenim ja? Da li imaš tu vrstu borbe? Nema, meni je najveći izazov zapravo glumi što mi glumi. Znači igra do kraja emisije. U toj igri što mi zapravo pruža mogućnost da ne budem ja. Pruža mi mogućnost da pobegnem od sebe. I svaki put kad se to desi, kad je dobar razlog za bežanje od sebe, daleko od toga da je meni neprijatno sa samim sobom. Ume da bude kad dosadno, ali nije neprijatno. Dobro se osjećam u svojoj koži, nije to strašno. Ali kad god tako mogu da se prostrem do nečeg što nisam ja ili što negde možda nešto postoji u meni, ali bih volao da ga ispitam tamo u nekoj krajnjoj instanci. Jer i gluma je ravna, mislim, i gluma je lopta kao i iz planeta Zemlja. Ako kreneš iz Šangaja prema, ne znam, Pekingu, stićeš preko ekvatora i ne znam čega god ponovo u Šangaj. Posle 40.000 km, mislim, tako da moraš da pobegneš od sebe da bi se našao. Jer svi smo mi nedeljivi deo Boga. Sad, evo, vratili smo se na temu koju smo počeli. Jer ova emisija zapravo govori o tome. Ja uvijek mislim da je igra, odnosno gluma, odnosno drama kao takva, od Euripida, od Sofokla, od antičkog grčkog pozorišta, zapravo, pogotovo antičkog grčkog pozorišta, tu stalno postoji prisutan hor koji komunicira s jedne strane sa likovima, smrtnicima i s druge strane sa bogovima, pošto ih je bilo više. Ja mislim da je osnov svake drame sukob. Sukob pojedinca sa svetom u kome živi, sukob pojedinca sa samim sobom, sukob pojedinca sa Bogom ili sudbinom kome je data. Ali u svakoj drami, u svakoj dobroj drami postoji Bog. Kod Šekspira uvijek postoji Bog. Mislim, Šekspir nije bez veze najveći pisac na svetu. Kod Dostojevskog i tekako je najdramatičniji prozni pisac svih vremena, koga je jako teško dramatizovati. Nisam vidio dobru dramatizaciju Dostojevskog. Još uvijek. Uvijek, naravno, postoji ta sila koju mi pokušamo da damo oblik ime, a zovemo jednostavno Boga. Tako da osnov svake drame je upravo taj. Sukao sam odluto teme koje sam teo prijeti. Podsjeti me gdje smo bili. Pa ne, ajde evo baš kad si to pomenuo. Od kad si sebi počeo da postavljaš ta pitanja Boga? Da li je to bilo od najranijeg detinjstva? Si prosto vaspitan tako ili je to bila neka tvoja? Ne, nisam vaspitan tako, čak naprotiv. Moja majka je bila vrlo pobožna i još uvijek je, čak preterano pobožna, rekao bih. Otac je bio deklarisan ateista. On je bio onako antiprotivan, što bi rekao Pepo Mandić, antiprotivan svemu. Tako da ja se sjećam vrlo momenta, jako kad sam ja po školi vršio agitaciju, to su neki niži razdeli osnovne škole, četvrti, peti, da Bog ne postoji, da potpuno nemoguće da postoji nešto što mi ne vidimo svojim očima. E sad, ništa dramatično se u mom životu nije desilo, tipa kao Fjodoru Mihajloviću da sam stavio pred streljačkim strojem u Sibiru, da mi se pokazao Bog da bi došao do te rečenice, ako bi Hrist bio i van istine, ja bih radije ostao sa Hristom nego sa istinom, reče taj isti Fjodor Mihajlović. Znači, tolika je njegova vera onda bila, verovatno. Mada je bila na kušnji kao i svaka druga. Ali ne znam šta se desilo. Recimo da je to došlo u nekom pubertetu oko 15. 16. godine. Ne mogu tačno. Ti si promenio mišljenje, da. Ne mogu tačno se setim kako se to desilo. Zaista ne mogu da se setim. Znam da sam u jednom trenutku dosta vremena provodio
u molitvi, ono kako sam ja u tom trenutku doživljavao molitvu, i znam da sam u trenutku počeo da stvarno čitam Bibliju. To je recimo neki prvi razred srednje škole, drugi. Kako, ne znam. Nemam si dobijao tu neke odgovore, nešto? Kako si je doživljavao dok si Ne, čitav? Zapravo samo sam se mučio. Samo sam se mučio i užasno sam se mučio. Nisam ništa odustao. Ti nije bilo jasno? Ne, ništa mi nije bilo jasno. Sve me užasno bunilo, sve mi je bilo užasno protivrečeno. Jer sam naravno počeo od Starog Zaveta. I onda mi sve to bilo užasno, onako... Čekaj, šta sad to znači oko za oko, zub za zub, a ovdje kaže okreni drugi obraz. Znaš, ti dođeš do onog koga bre vi zezate. Da, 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 protivrečno. Da, tako je to potpuno sve onako... Dok ne dođeš do toga da zapravo, što bi rekla Lauryn Hill, everything is everything. I što bi rekao Isus himself, Jovanu Krstitelju, valja nam ispuniti svaku pravdu. Tako da, sve to, znaš, očigledno, pitanje, znaš, odgovor svaki nekako negde dođe. Znaš, samo je pitanje toga što ono što mi mislimo da je sporo, da je naše vreme, to zapravo nije Božje vreme. Znaš, tako da, to su one stvari koje stalno se čine jako dugače, sve je užasno sporo, ne, a zašto ne može? Ne, to nije, nisi spreman, verovatno, pa ne može sve odmah da ti dođe. Ili bi se vjerojatno udavio kad bi zinuo toliko da bi sve to mogao da progutaš. Tako da, to je jedina, zapravo, ne mogu kažem jedina, ali ishitrenost je jedna od mojih velikih mana. Baš se sudaram s njom danas, juče, prekjuče. Vjerojatno još sutra, još jedno par dana. Strpljenje je zapravo jedna velika stvar koju treba se nauči. Strpljenje je dosta bitna stvar. A ja gorim, ja baš nisam nešto strpljiv. Pa se vežbaš u tome kad već kako znaš da ne, šta treba? Ne, ne, pa kako ne? Mislim, sad je tu već mnogo bolje nego što je bilo, apsolutno. Naravno. I? Odmah je bolje raspoloženje. Pa i, mislim, ne radi se, mislim, ja to ne radim za trenutno raspoloženje. To nema veze sa trenutnim raspoloženjem. To ima veze sa, ima veze sa bazom. Kaš, mora, postojiš kuću na neke dobre temelje. Možda nije bitno trenutno raspoloženje. Kad već pomenješ kuću i temelje, kažu naučnici da je temelj svake ličnosti upravo period detinjstva. Jeste. Pa, ajde, kaži nam nešto o svom detinjstvu. Prosto, koje su to prve slike koje pamtiš? Koji su to mirisi koje... Prvo čega se sećam ikada je ogromna, velika, plava masa ispod površine mora. Pošto sam se davio kad sam imao, recimo, 2 godine. I to legenda kaže da je tamo negdje u Supetru, na Braču, smo bili na plaži, tata, mama i ja, je bila neka stena sa kojoj su skakali neki lokalci, ne znam kolika. Ja sam se popeo na tu stenu, majka je dala mig Ćaletu, ovo je prp za mnom, i onda sam ja ukapirao, znači bio sam pokvaren kao mali, ja sam onda ukapirao da je on došao tu da me spreči. Ja sam naravno teo da skočim. I onda je pitao šta radiš tu preko ništa, došao sam da vidim brodove neke, nešto i Ćale tu priča sa mnom, aha, kao brod. I ja kažem, tata, eno ga, vidi ga brod. I on je digao glavu da vidi taj brod koji ne postoji i ja sam samo šljusnuo tu vodu i to je stvarno prvo čega se sećam. Znači, mase plave koje me guta. I poprilično onako, bezvazdušno je sećanje. Nije baš naročito prijatno. Naravno, Ćale skočio i izvadio me, ali kasnije se sećam... To je tako, možda sam imao 2-3 godine, nisam više. A kasnije se sećam... Nisi bio kažnjen, nisi? Ma jako, pa ne, dete od 2 godine, mislim što. Kasnije čega se sećam? Sećam se našeg sokaka Emila Muže u Kruševcu, sećam se ulice Stjepana Radića ispod Bijelog brijega u Mostaru, gdje živio moj deda, gdje smo išli leti. Sećam se iz tih najranijih sećanja, sećam se u obdaništa jednog, drugog. To inače moje obdanište je najlepša kuća u Kruševcu, u Obelićevoj ulici. Stara jedna kuća, i danas obdanište. Ovo je jako lepa kuća. Nekako sam uvijek maštao da ću kupiti jednog dana tu kuću kad porastem. Promenio si dosta gradova kao dečak. Promenio sam dosta gradova, da. Moj tata je Jagodinac, pa je sreo majku u Mostaru, pa se ja rodio u Mostaru, pa smo otišli za Kruševac, pa smo iz Kruševca otišli za Užice, pa sam iz Užice došao u Beograd. Pa, mislim, možeš par im jedan grad da izdvojiš koji ti je ipak najznačajniji. Cirkus Kolorado, Mostar. Mostar mi je uvijek bio najznačajniji grad. Mostar mi je nekako uvijek bio...
sad smo bili u Mostaru pre tri dana na premijeri Montevideo. I ovako, ja sam naravno ponosan kad dođem tamo i osjećam da pripadam tamo. Koliko god i da ne pripadam, nije ni bitno. I ima nešto nevjerojatno. Ja slušam svoje kolege sad, ne znam, to je bio Dragan Bilogalić, pa sad ovi klinci, Petar Strugar, Biković. Nina, i svi su još napravili kao, jo, kako divan vazduh, kako je ovdje lepo. Znaš, osjećaš neko čistivanje? On je klimatski na nekom mestu koje je potpuno fenomenalno. Ima neki, znaš, ta Mostarska kotlina je onako jako velika, 45 minuta si do mora. Na savršenoj nekoj poziciji da to vazduh miriše. Prosto osjećaš se zdravo na tom vazduhu. Znaš, i kad je sunce, to je neko lepo sunce. Mislim, potpuno onako fantastičan grad, u svom slučaju, bio. Valjda ga neće toliko. Reci nam nešto o tim dečačkim danima, o tvom odrastanju. Prosto kakav si bio? Da li si maštao kao većina da budeš heroj ulice ili si? Pa da, ja sam naravno ne heroj ulice. Ja sam maštao da budem ratni heroj. Meni je bilo žao što sam rođen u mirno vreme i što više neće biti ratova. A to pod uticajem filmova bilo ili? Pa, mislim, najverovatnije da. U to trenutku su nas gađili sa partizanskim filmovima. Ja sam uvijek sebe zamišljao kao nekog komesara sa šmajserom. I vidiš, eto, Bog me čuo. Pa mi je dao jedno četiri rata u nekom finom adolescenskom periodu u kojima srećom nisam uzeo učešće. Pošto sam ukapirao tog trenutka da ja ne znam ko je neprijatelj. I danas zapravo najviše mislim da smo mi neprijatelji, nama samima najveći. Mi ne umemo da lociramo neprijatelji, ne umemo da se nosimo s njim. Tako da je to, eto, tako nažalost prošlo. Maštao sam svašta, naravno, svašta sam maštao. Mislim, to je onako bilo... Jesi imao dramatične te pubertetske dane? Glava je vrlo živa. Sveća se smo u jednom trenutku, još to pre pubertet, onda smo moj prijatelj, Dejan Isailović i ja, tad je bila serija Koreni, pa smo onda umro Kunta Kinte, pa smo napravili njegov grob u dvorištu, sahranili smo Kunta Kintea. I ovako pobali krstaču neko na kojoj smo napisali Kunta Kinte. Pa znam da smo pravili neke... Naše tajno društvo je pravilo na Slobodištu iznad Kruševca u šumi. Pravili smo kolibu koju niko nije smeo da zna. Pa je onda neko provalio tu kolibu, pa smo imali pacova u našim redovima, pa smo morali se obračunavamo s njim na saboru ko je zašto otkrio postojanje kolibe itd. itd. Znači se jednog divnog momenta takođe, kad su kolibe u pitanju, neka nestvarna oluja je počupala nenormalno velika stabla nekih hrastovi koji su užasno, užasno veliki i počupala ih iz korena i popadali su preko nekih garaža, automobila. To je sve bilo spljošteno. To je ulica Kolonija Dragomira Gajića u Kruševcu. I onda je cela ekipa iz te okolne četiri zgrade izašla i sa tim nekim vatrogasnim sikiricama deljali smo grane danima i napravili fenomenalnu kolibicu na sred tog igrališta od drveta koja je bila pokrivena lišćem, kao ona imala konstrukciju drvenu, pa je lišće samo bilo okačeno. Tako da je bila onako zelena i velika. Eto, to su onako. Bili smo kreativni u svakom slučaju. Kada si počeo da maštaš o tome da ćeš biti glumac? Da li je možda profesija tvoga oca nekako determinisala i... Da, vrlo moguće. Znaš šta? Pa ja sam bio glumac u onom smislu, prvo ja sam odrastao u pozorištu. Ja sam verovatno bio glumac prema što sam uopšte želeo da postanem glumac. Ja sam u nekom periodu, seća se kad su radila se neka predstava Komunistički raj, o ovome sam pričao više puta, u Užicu. Tad smo živjeli u Užicu. 86. smo se uzeli, ja sam imao 14 godina. I onda je to je bila diplomska predstava Branka Popovića, koji je kasnije bio upravnik pozorišta, pa su došli njegovi profesori Borjana Prodanović, koja je sada umrla. Mislim, umrla je davno, Bog da je dušu prosti. I sadašnji, odnosno kasnije bio dekan, a tada njen asistent Tozara Pajić, još uvijek profesor režije na Fakultetu dramskih umjetnosti. I sećam se da su oni mene pokušavali kao klinca da vrbuju da ja sad tu ne... Ispitivali su moje interesovanje. Kao da li mene interesuje da upišem akademiju, ne znam šta. Verovatno su videli neki talent ili nemam pojma. Ja sam, kažem, bio užasno živo dete, tako da mene svašta interesovalo. Mene stvarno svašta interesovalo. Znači, ne mogu da kažem da me jedna stvar interesovala. Ja sam hteo da budem i arheolog, ali to više zbog Indiana Jonesa i Martija Misterija nego što je to imalo veze. Ali sam naravno pritom čitao
i Howarda Cartera i mislim čitao sam onako, ne znam, Deneke ili neke razne druge gluposti. Tad još ne Zenona Kosidovskog, ali recimo kasnije onako. Mene, znači, ja uđem u materiju, onda me sve to interesuje, onda sve to. To kad sam bio ratni heroj, onda sam znao kompletni Hitlerov glavni štab na pamet. Znači, ja sam znao gde je rođen Erich von Däniken ili Rudolf Hess ili, ono, ili Keitel ili Jodl u bilo kom trenutku. Naš moment, tako je moj mozak funkcionisao. Ili sam mogao da ti kažem, zato je meni recimo Titanic fascinantan film što me svi pljuju, jer sam ja bio zalođen jedno vreme Titanicom, na primjer. Ja sam tačno znao o Titaniku sve, ja sam, čini mi se, skoro poznao ime svakog putnika o Titaniku. Nisam, naravno, to je nemoguće, preterujem, ali da. Dosta stvari. Tako da su oni pitali kao, pa tebe interesuje gluma? Ja sam rekao, ne, mene ne interesuje gluma, ja hoću, pa što ćeš da budeš? Ja sam rekao, hoću da budem arheolog i da imam svoj rock'n'roll band. To je bio moj odgovor i ja sam zapalio iz te priče. Priča o glumi je došla u stvari kad je moj otac, u tom trenutku mora da bude pragmatičan, pa mi je rekao, vidi, kaže, ti s ovim ocenama koje imaš, pošto sam bio katastrofalan u školi, ti s ovim ocenama koje imaš nećeš moći da upišeš. U tom trenutku je to bila psihologija, naravno. Čitali su se Jung, Freud i ne znam ti šta. S tim ocenom nećeš moći da upišeš ni arheologiju, niti psihologiju. Ja sam rekao, ok, pa šta ti onda predlažeš? Pa kaže, možeš da probaš fakultet dramskih umetnosti. Ja sam rekao, aha, misliš glumu. On je rekao, na primer. I tako me spasio, znaš, jer je to verovatno bio wake up call. Ti sad bio druga godina srednje škole? Ja sam bio druga godina srednje škole. Druga godina srednje škole prvi put. Pošto sam išao dva puta u prvu godinu srednje škole. Prosto sam htio da budem temeljan pa da prođem cijelo gradivo. Šta je bio problem? Pa mislim, problem je bilo sve. Problem je bio, problem je prosto bio što ja nisam volao školu nikad. Ja nisam volao sistem, školu, autoritete, sedenje na jednom mestu. Ja nisam čovjek koji voli da sedi na jednom mestu. Nikad nisam bio takav. Za mene je onako baš modus vitae. Tako da, prosto je problem bila škola kao tako. Bila dosadna i nije vodila ničem. Ja sam, ono, moj duh je bio malo uvek nemiran. Tako da, eto, desilo se da sam otišao tamo na taj fakultet dramskih umetnosti. Ja sam zapravo rešio da ću postati, da želim da se bavim glumom, jer to što nije loše kao neki posao, bukvalno mesec dana pred prijemni ispit koji sam položio. Uhvatio, spremao se nešto 7 dana, 8, ne više od toga. Onda je tadašnji... Šta si izabrao? Pa nešto, mene su ganjali sa svim tim nekim raznim tegama. Oni su, sad, imaš sad tu board, trust mozgova koji je kao najbolje bi ti bilo ovo, najbolje bi ti bilo ono, najbolje bi ti bilo ovo. Ja ne znam kako je u tom trenutku stiglo pismo od doktora Branivoja Đorđevića, koji je pisac naše dikcije, naše knjige dikcije udžbenika. I bio dugo godina profesor dikcije na Fakultetu dramskih umetnosti, odškolovao generacije i generacije. Jedan fantastičan tip koji je bio i lektor, i glumac, i reditelj, i bokser. Mislim, jedna prosto neverovatna, fantastična, svestrana ličnost. Veliki šmekir koji je znao sve o svemu. On je stiglo pismo od njega koje, ja ne znam što gde se nalazi, ali ima istorijsku vrednost za mene. Nažalost, pošto ne znam gde je. Koji kaže, dragi moj Sergej, on je bio, ja sam bio takmičio sam se na takmičenju recitatora Pesniče naroda mog, to je tad bilo u Velikoj Plani, pa se posle premestilo u Užice i pobedio tri puta na njemu. Jednom u mlađoj kategoriji, dva puta sam bio ultimativni prvak seniorske kategorije Srbije. I onda je on stalno bio tim ženima, on je mene znao. On je mene jako volao i naravno radio s mojim tatom i užasno je ono. Stigle pismo od njega i koje kaže, dragi moj Sergej, molim te, šaljem ti pesmu iz književnih novina Matije Bećkovića koja se zove Ovo i ono, i on je isekao tu pesmu iz književnih novina. On je zalepio na to pismo, onako dve šlajfnice. Ja bih te molio da naučiš ovu pesmu na pamet i da dođeš kod mene da u Beogradu mi to pjasam u Đure Saleja 1, da je kad god budeš teo, moj telefon je taj. Mislim, to je bilo velika stvar. Otkud ovaj čovjek piše? Sad, ne znam da li je on, nikad nisam saznao do kraja, da li je on razgovarao sa Ćale, da li je to neki, ne znam, da li je to bila zavera ili nije. Ja sam naučio i našao u tom trenutku je bila predstava Amadeus Petera Šefera,
koji sad igra na Krstu, režija Lisa Stojanovića. Mi smo je radili jednom trenutku u Narodnom pozorištu. Jagoš Marković je režirao. To je moglo da bude, nažalost, dosta dobro. Nikad nije izašlo, ugledalo svetlost dana. I meni se tada dopao, mislim da je to u to vreme izašao, naravno izašao je Formula film. I ja sam radio Salijerija, meni je Salijeri bio zanimljiv. I sećam se da sam ga spremao slušajući 40. Mozartovu i Eine kleine Nachtmusik je bio na toj jednoj ploči. Tako su bili gramofoni i da sam palio sveće po kući. Da sam tako spremao taj prijemni ispit. I to sam i našao sam recimo sretu numero iz Narodnog poslanika. Nije bitno. Uglavnom, došao sam kod Brane Đorđića koji tada već bio jako teškom stanju. Najkasnije je umro godinu dana posle toga. I ko jako dođe i kaže, sedi, ja sedim tu. Njegova žena, gospođa Nataša, izađe napolje, on sedi u bade mantilu i kaže, idi u WC i iza kotlića su cigare i donesi. Kaže, ili pušiš? Ja rekao, pušim. Ok, kad uđe Nataša, ti pušiš. On puši, čim se čuva tvoj vrat, uli cigare, onda ja kao, a puši Vek, koji je najodvratnije cigarete na svetu. To je trebalo preživjeti. Ja sad ne pušim dva meseca, srećem, to je ono. Evo, prvi put se javno hvalim, to mi je najveća pobjeda u životu. A tad je to stvarno bilo onako, mislim, trebalo izdržati taj vek. I onda sveća se jednog fantastičnog momenta koji mi je otvorio što šta u glumi. Znači, to je moment kada monolog je o tome kako Salijeri priča, kako je prvi put čuo neku Mozartovu sonatu, na primjer. Kaže, počelo je dosta glupo neki fagoti u registri, u najnižem tonu. Kaže, jedno samo jedan zvuk oboje sa izvuku iznad svih tih. I sad opisuje taj zvuk oboje koji ima potpuno neki nenormalan, van ovoga sveta. I bilo je nešto toliko uzvišeno u tome. Ušlo mu je u kičminu moždinu i u njega. I on se toliko uzbudio i osetio je nešto što nikad u životu nije pre osetio. A vidio je pre toga Mozarta kako se sa svojom ženom Konstancom okolo juri i vaćari po tom nekom balu koji treba da se desi. I onda Kivan, pošto vodi, kao što sam maločas rekao, sve velike drame su u taj sukob imaju uključenog i Boga, Salijeri se obraća Bogu i naravno u tog trenutka u velikom sukobu sa njim. Kaže, ti veliki Bože, zar je moguće da si, ja koji ti idem svako jutro na misu, molim ti se, molim, zar je moguće da si njemu dao ovakav talent, a meni ništa? Jer on je svestan da je mediokritet u tom trenutku. Naravno, u susretu sa genijem, on je svestan da je mediokritet. I u tog trenutka počinje da ga mrzi i počinje da radi sve samo da ga po gradu da ga opanjka, da mu opera ne uđe, ne znam šta, da mu izbije sve učenike iz ruku, da ga ne vole direktor opere, koncertmajstor, imperator Jozef II, kogod uopšte nije. A pritom se predstavlja kao njegov najveći prijatelj, naravno. I onda mi je Brane Đorđević rekao, ja sam stvarno osetio te uzvišene emocije, tad sam si naukao na Mozarta, by the way, na njegovu muziku. Jer sam stvarno počeo da doživljavam to čemu taj Šefer, odnosno taj Salijeri priča u tom komandu. I onda kaže Brana u jednom trenutku, kaže, dobro je, ajde, kaže, sad, pošto sve govori u fotelji. Ajde, kaže, malo iskosi tu fotelju. Ja rekao, sedim oko frontora, kako mi ste rekao, ovako. Kaže, aj još malo. Ja rekao, ovako. Kaže, aj još. Ja rekao, dobro, ili ovako. Ajde, kaže, još malo. Ja rekao, ovako. Kaže, tako. Aj sad izgovori taj monolog. Ja rekao, aha. Ja se okrenem prema njemu, on kaže, ne, mi se okrećeš prema meni. Izgovori monolog, kome? Pa kaže, kome pričaš? Pa rekao, Bogu. Pa Bogu priči. Pa rekao, gde je Bog? Pa budi Bog svuda okolo. Aha, dobro. Kaže, ja sam samo publika, ja sam samo svedok, ti samo priči. Ja kažem, ok, i ja počnem taj monolog. Tako, sam sa sobom, s Bogom. I ceo, i to je bilo potpuno ludilo na prijemnom ispitu, jer su svi bili u fazonu, kaže, evo ga onaj mali što radi onaj monolog iz profila. To je bilo potpuno kao, ne znam šta da sam ja uradio. Zapravo, a Brane meni samo otvorio jednu, naučio ono što ću ja mnogo kasnije u stvari ukapirati, već postojilo, ono svestio tu stvar, da gluma nije za publiku. Publika je slučajni svedok toga što se dešava. Gluma je, znaš, ima dimenzija glume, ima i iza, i levo, i desno, i napred,
i nazad. Znaš, ono, vidiš, to je kao kad Tarkovski sad imao, ne znam, u Stalkeru, šeta kadar i zalepi ga Solonjicinu za teme. I to traje 7 minuta. I sve si ti u fazonu, a ti gledaš u to, u taj potiljak u stvari, 7 minuta. Znaš, ili kao recimo Elim Klimov ima ovaj, taj fantastični film Idi i gledaj. Ratni ruski film, koji je to godine, 81-82. Ti imate genijalan kadar, čuven stvarno, gde ovaj, Nemci pale, sateraju sve te Ruse na štenu, neki ambar, polivaju benzinom, kreću da ih pale i samo jednom trenutku, sad mi to gledamo kroz oko kamere, dakle, jel, kroz ono, oko snimatelja, i uđe samo taj Nemac koji pali, uđe sa šlemom u kadar. I ti sad ne vidiš ništa, vidiš samo njegovu lobanju, šlem i okolo vidiš neke ljude koji vrište. Ali si u fazonu, beži, skloni se, ali to traje. I to je toliko živo i toliko neautentično i toliko genijalno i neopisivo da je to potpuno. Znaš, to je kao kad ti kažu, znaš, onda dođe mi tako neki... Zato ja nikad nisam vodio računa o kameri u smislu, i to mi je najlepše od svega, i u publici u tom smislu, naravno, mora sve da se čuje. A i mora sve da se... Ne mora sve da se vidi, bitno je da se oseti. Znaš, vidi se tvoja namera, čak i ako si okrenut leđima, to je ono što ljudi vole transparentno da pokazuju. Ti sad odeš, recimo, vidiš Nikolu Ristanovskog i Borisa Kavaca u Glembajevima, ti uopšte nije bitno šta oni pričaju. Pritom je ateljena akustična dvorana. Ti vidiš nameru. Tebi je sve jasno. Znaš, kod pravog glumca koji misli ispravno, uopšte nije bitno da li je okrenut leđima. Onda tu i tamo dođe mi neko kaže, ej, malo si se okrenuo leđima kamere, kao uđi u kameru. Ma nema potrebe, čoveče, vidi se sve. Osjeća se, znam šta mislim. Znaš, uopšte nije bitno da ja se uđem u kameru. To je ono... Naveo si sada Tarkovskog i još neke autore. Koji su po tebi vrhovi svetske kinematografije? Koje bi filmove izdvojio? Ili, evo jedno pitanje sada meni se nameće. Baš kao Salieri što je čuo taj ton. Da li postoji neka scena koja je tebe tako prožila duž kičmene moždine? Da li postoji scena? Aha. To je dobro pitanje. Znači, scena koja me, recimo, determinisala da se bavim glumom. Pa sad me vratim film, na primjer, u to neko doba. Pa ne mora, može i kasnije. Nešto što si doživeo kao numinozno, kao božanstveno. Da. Uvijek ima mnogo tih momenta. Jedan moment je, recimo, baš u tom periodu, prvi nego što ću viziti akademiju, je Aleksandar Berček u Vuku Karadžiću, kao Miloš Obrenović. To je bilo potpuno genijalno. Što je onako, to je uloga na nivou... Pa neću mnogo omašiti ako kažem to na nivou ono što je Brando uradio u Kumu. U svakom smislu. Pomenuti Brando. Taj moment kad... To je glumac, recimo, koji fantastično umire. Taj moment kako umre u filmu Viva Zapata. Ne znam da se sećaš tog momenta. On uđe u neku zamku, naravno prodaju ga i sad krenu da puci u njega od odgovora sa zgrada. A njegovo telo, on padne na kolena i onda se skljoka, ostane na kolenima, samo padne gornji trup. Onako kao beživotna neka masa. Onda recimo Cica Perović, jedan fantastičan glumac, recimo vjerojatno jedan od Slobodan. Cica Perović je vjerojatno jedan od, pa ako bi on pravio listu 10 omiljenih glumaca ikada svih vremena na planeti Zemlji, Cica Perović bi bio na njoj. I taj moment kako on umre u genijalnom filmu 3, Živojina Pavlović. On igra onog... Ne znam, 41. kreće paranoja, ludilo, regruti idu tamo, ne znam šta, opsada, frka, Nemci nadiru. I sad tu je on igra taj neki lik koji zove ono, Vera, Vera, ima to R. I sad kreće, ti koji si, odakle si, otkud ti to R, da nisi Francuz, evo ga, onda ide narod koji se uljez, špijun, baki, naki, ne da ga kaže streljamo, ne, nemojte, molim vas. I sad on i kreću da pucaju njega, a on i jao. To je najmizernija smrt koju sam ikad u životu vidio. Kaže, ali nemojte mo, jao, nemojte mo, jao, nemojte, jao, čuš, čuš. I samo nestane čovjek. Znači, onako shvatiš, pa moguće čovjek ode ovako. Znači, smrti tako izgledaju. Eto. Znači, ima nešto, vidiš nešto ponižavajuće u tome da jedan čovjek ubije drugog čovjeka. I to je, uopšte, nasilje čovjeka nad čovjekom u svakom smislu je jako ponižavajuće. Bez obzira da li se radi o šamaru ili se radi o tome da
da njih petorica krenu da gaze nekog, pa ga gaze do smrti. Mislim, to je užasno, užasno, ima nešto, nečeg grozno ponižavajućeg. Razmišljaš ti o smrti? Mislim da svi mi razmišljamo o smrti. Mislim što i onaj divni filozof, neonacista Martin Heidegger kaže, mislim da je celokupna čovekova aktivnost na zemlji zapravo samo pokušaj da se ne misli na smrt. Pitanje je samo šta ti zapravo misliš o smrti, šta ti misliš da smrt jeste. Nisam siguran da imam odgovor na to pitanje, ako je to tvoje sledeće pitanje, vjerovatno jeste. Ne znam šta je smrt. Mislim, to je onaj deo što kaže Hamlet, onaj predao sa koga se nijedan putnik još vratio nije, tako da... Ne znamo šta je. A se plašiš nje? Pa iskreno čeo, ne. Sve manji. Mislim, što sam stariji, ne. Ranije sam bio, imao sam 6 godina kad sam prvi put počeo da razmišljam o smrti, a krenulo je tako što, sjeća da sam vozio, imao sam neki poni, bajs, Lučević ima 7 godina u stvari. I onda se vozio tamo baš po tom slobodištu u Kruševcu i onda sam se zabadao u šumu i razmišljao, zatvarao oči i koncentrisao i razmišljao gde je kraj svemira. I onda sam me izluđivalo kako je moguće da nešto nema kraj. Ideš gore, ideš gore, ideš gore, ideš gore, ideš gore, ideš gore, nema, rasprsti glava. Gde je kraj i šta je posle kraja koga ima? Kako je moguće da iza nemoguće da nema ništa, mislim. Ako je zid, šta je iza zida? Aman, čoveč. Znači, to je bio u suštini meni nekako na izvestan način možda čak i prvi dokaz da postoji neka sila koja je mnogo veća i jača od nas i koja se možda zove Bog ili već kako god. Upravo ta teorija o beskonačnosti. Jer ako ima i kraja, šta je iza tog kraja? I gde je kraj kraja? Znaš, koja je to sila? Znaš, možda čak to nije... Možda nije čika s bradom, ali je nije sigurno čika s bradom, ali je što kaže moja profesorka psihologije na akademiji Tijana Mandić, verujem u Boga kao metaprincip. Taj metaprincip sasvim sigurno postoji. To je ono što... I tad sam u tom trenutku, u to vreme sam razmišljao o smrti i ona me bacala u strašne depresije. U strašne depresije, u stvari. Kako je moguće da tako nešto živi i umre? I kako si to savladao? Prosto, pa, savladao da li si počeo da veruješ u večnost? Pa da, onda je to ono što kaže Bećković u nekoj poemi, gde se pamet najviše zaglavi, tu počinje Bog i snoviđenje. Znaš, čim se pamet zaglavi, tu kad više nemaš logički odgovor. Znaš, na kraju krajeva i Einstein je došao u to. Einstein je pred kraj života rekao, čak ima snimljeno to u nekoj emisiji, to sam čuo taj glas starca koji kaže, znate, kaže, šta, posle svega ovoga, svih teorija, već Nobelova nagrada, teorija relativiteta, ono, džiđi-miđi, ali, kaže, nisam siguran da tamo iza gore ne postoji nešto što sve to tako obuhvata i drži. Nemam dokaz, ali osjećam da postoji. Da, moja jedina želja je da saznam šta je Božija zamisao bilo. Ko kaže? Einstein. Je to rekao? Da? Jeste i to rekao. Ali evo... E to je rekao i Pascal. Ima i Pascal tu istu priču. Sjećaš se, ima onaj napisani dijalog ako Boga ima, zašto ga ja ne vidim, nisi dostojan, kako ne, i ovako nisi dostojan. Sjećaš se da znaš o čemu priča? Ima neka, moram da nađem to. To je Blaise Pascal napisao tu kratku skazku koja je u dijalogu. Dakle, više interesantno je to da su svi ti veliki matematički i fizički umovi, Newton, Pascal, Einstein, ljudi koji su verovali u Boga. Odnosno, verovali da... Znaš, Tesla je, naravno, takođe, vratno, i bio Božji čovjek. U to sam nisam sklon da verujem. Ali je mogo sve to da pretvori u matematičku formulu koja drži svet, verovatno. Znaš, on je bio Magic Johnson među naučnicima. Ili Michael Jordan, znaš, nešto tako. Da, on je bio jasnovidac. On je sve svoje projekte video ovako ispred. Ali evo kad smo u tom domenu, pomenuo si i snoviđenje, čak pošto u snovima također ne postoji smrt. U snovima se mi susrećemo i sa našim pokojnicima. Da. I ubijamo i budemo ubijamo, mrtvi pa oživimo, vaskrsavamo. Skoro sam ubio čoveka u snu. I bio ubijen u snu. Jel sanjaš? I kakve snove?
Pa sanjam snove, onako, moji snovi su najbliže onome što sanja Toni Soprano u Sopranosima. Mislim, ti snovi su potpuno fenomenalni. Sanjam užasno žive snove. Imaš neki najdramatični, neki koji ti najviše znači? Pa nemam nijedan koji mi znači. Moji su svi snovi užasno dramatični. Ja, prosto ne postoji, mislim da ne postoji noć u mom životu koju ja nisam nešto od sanja. I niko mi neće uberiti da ti snovi traju ne duže od 5 sekundi. Mislim da je to potpuno nemoguće. To nema šanse da to traje. 5 sekundi, to traje dosta duže. Jer samo da prepričam, to traje 15 minuta. Tako da je to nemoguće, to tako. Sjećam se jednog koji me uplašio. Ali to je, kako ti kažem, on je više u osjećanju i u bojama nego što se tu zaista išta strašno desilo. To je recimo neki dan kišni, to je u Hamburgu je bilo to. U Hamburgu sam bio snimao film i neki kišni dan, sanjam kako neki sumrak, kako pucaju neke boje na koroze, nešto. I tišina nestvara, nigde se ništa ne čuje. Ja hodam, tu su neke aleje velike, kao one rimske one, znaš, one velike žive ograde od po 3 metra. Ja tu nešto hodam, ne čujem nikakav zvuk, nema muzike, nema ptica, nema ničega. A nebo je onako otvoreno, a zatvoreno. Ne znam kako ti ovo se nema. Kao posle neke velike apokalipse. I hodam i dođem do prijatelja koga prepoznam i kažem, ej, ništa, vegetira. Dođem drugog prijatelja i kažem, ej, ni on me ne vidi. I u trenutku neko me samo uvati ovako po drugu i kaže, ej, ja kažem, aha, spazim neku osobu koja mi je poznata, ne znam ko je. Kreće da me vodi za ruku i kažem, ovo, reci mi neko, šta se dešava s ovim prijateljom? Kažem, nema ništa, nema neki umirujući glas, sve u redu, nema nikakvih problema, ništa da brineš, ako smo u šapatu. Ja kažem, aha, zašto si rekao ovako neprijatno? Ne, nema ošte neprijatno, se osjećaš sve u redu, nema nikakvih problema. Kažem, aha. Ja kažem, dobro, to prisustvo čovjeka mi užasno smeta i sve nešto mi je užasno mi poznato oko njega, ali ne mogu se provalim šta je to, niti mi je ta faca poznata, niti ta energija se okrećem i kažem, i pomislim, rekao, pomislim naravno da je to đavo. I hoću da ga pitam u tom trenutku. I još nisam ni izgovorio jesi li ti, a on mi kaže, znači pošto je ovako blizu mene, kaže mi oko lice, aha, da. I to je recimo san iz koga sam izleteo iz ono, treće dimenzije, pravu televizor na kome je, ne znam, bio Kurt Cobain koji je u tom trenutku roknuo neki rif i pao nazad. Tako da mi se učinilo još da sam ga udario glavom, kako znaš, još nisam znao što se dešava. To je recimo san koga se sećam, da sam se baš onako... Ali on je više u tim bojama i on je više u toj tišini koja je... Mislim, nenormalna tišina. Da, da. Znaš, beživotna. Beživotna tišina. Bravo, to je najbolji opis. Beživotna tišina. Mislim, beživotnu tišinu. Znači, taj čovjek koji je pored mene, kao da je isisao sav život iz svih tih ljudi koji ja srećem i koji me ne prepoznaju, nisu u stanju da dignu glavu i da kažu, ej, ne znam šta znači taj sen. Vratno snovi nešto znači. U mojej familiji snovi imaju značenja. Moja familija je po majici, oni su Hercegovci. Ivković i moj pradeda Stojan. Ivković je imao 10 dece, najstariji je bio moj deda Vojin. Oni su bili u selu Šćepan Krst, od Mostara prema Neumu. I moj pradeda Stojan je gledao u plećku. Gledao ljudima u čelo i gledao u plećku. To je bio običaj da se gleda u teleću plećku za Božić. Januar 1941. Znači, bukvalna scena kao u Draškovićevom nožu. On gleda plećku i kaže... Mislim, odnosno, ta scena iz noža dolazi kasnije. On gleda plećku, baca plećku u vatru i kaže sve će nas pobiti. Muk diže mog dedu, kaže za mnom, kaput. I sad šeta do prve kuće. Prva kuća je 300 metara udaljeno, pošto su to hercegovački Vukajevine. Dolazi do kuće izvesnog komšije Hrvata. Pokuca na vrata i kaže, zove, tu zbunjen čovjek. I otvori vrata, kaže, Stojane, kaže, došao sam samo da ti kažem da ćete na sve pobiti. A sam isto tako došao da ti kažem da se ne zanosiš pretorno, jer to tvoje neće dugo trajati. I okrene se. Vjerojatno ga je komšija isto tako pogledao kao i ti. Da. Njega. Ali činjenica da je... Šta se desilo? Netom kasnije, pa to je januar, znači 41. red, netom kasnije, 10. aprila, odnosno travnje, ustoličeno NDH. I iskopana je jama. I moj deda je, taj komšija je bio u redu za klanje tih Srba koji su pokupili odatle.
I ništa, deda je zaklon, naravno. Zaklon sa svoje dva rođena brata. Moj deda i vojin je pobegao, već tada je bio u Mostaru sa svojom ženom i sina. Legenda kaže da je dva put preskakao jamu, starac od 71 godina, ne znam. Jama je široka 6-7 metara, iz mesta je preskakao. Došli su do njega da ga kolje skočio, pa su ga prvili na drugu stranu, pa on skočio opet preko. Ne znam šta se tu dešavalo. Ali znam moment u kome moj deda, koji je bio mesar, jako prgav čovjek, jednako lud, ozbiljno lud, i s njim nije se bilo kačiti, pošto je bio užasno jak. I umro je u 98. godini, onako naprasno umro, svi smo se iznenadili. Ali on je bio, to mi je objasnio, Risto Ćalija, vlasnik St. George'a, koji je poznao mog deda, on je bio mali. Kad je upoznao mog dedu, on je bio nešto, to je zanat neki koji je izumro, naravno, koji ima svoje ime. On je, pošto je bio mesar, on je vodio dvojicu sa sobom koji kolju. On, recimo, uđe u stado, uzme ovcu, digne i kaže 23,5 kila. I sad ti možda je baciš na vagu, ona je 23,5 kila. Uzme tele, digne ga, kaže 71 kilo. Ti ga baci, to je 71 kilo, to je to. Imalo je to imalo ime, odnosno naziv ta profesija koju on radio, ne znam kako se zvalo. To vjerojatno gospodin Ristić ali ja znao, pitaću ga opet kada budem sreo. E sad, ali deda je bio prgav i moja majka je bila sa mnom u bolnici, znači ja sam imao možda dan i pol. Mostar, još je vrući, početak septembra, on se zakači s komšijom, ima 72 godine u tom trenutku. I on udari komšiju pesnicom iz nekog razloga. Kaže, stvarno je bio jak, užasno je bio jak čovjek. Njegova ruka je bila, se sjećam kao klinac, on ima već 88 godina, njegova ruka je bila kao moja butina, znači nenormalno jaka. I gadne naravi, brz. I udari u komšiju pesnicu. Komšija dođe, uzme nož, pozvori na vrata, ovaj deda otvori vrata i raspori ga ovako. I seče ga kao murata. Deda padne, dođe, odvedu ga, prosuto sve isečeno. Stave ga u mrtvačnicu, bukvalno. Što, mislim, moje majice ne govore ništa. Majka sanja tu noć. Mislim, ona ne zna u tom trenutku ništa. Majka sanja kako sam ja ustao, ja imam dan i po. Kako sam ja ustao, onako ufočilo onda su one sve bebe i rekao ništa se ne brini, deda će da preživi. I vratio se nazad. I kao, šta, ko će da... Onda se saznala šta se desilo, njega su vratili ujutru, on je disao i dalje, onda su rešili da bi probio neko da ga skrpe. Pa su ga skrpili i trajao je još. 25 godine trajao. 26. Tako da snovi imaju, znaš, snovi očigledno imaju u mojoj familiji, imaju neku ulogu. Znaš, samo što se izgleda, nisam dovoljno bavio njima. Jer ima taj moment pre nego što izađeš iz dubokog sna, kada se ti još sećaš kad se malo, ali čim otvoriš oči, ode ga već 60%. Treba ga onako polako, treba prelaziti u javu i samo reminisciti, ono, rewindovati sve šta si sanjao, aha, pokupiti. Da bi to zaista imalo nekog smisla. Mislim da ću morati u sljedećem nekom periodu da se pozabavim tim. I zapisati, da ne bude kao Dišto kaže, kao da mi je ceo san bio od pene. Da. Ili ima jevrejska izreka da je svaki nerastumačeni san kao nepročitano pismo. Pa to vidiš, znaš koliko nepročitanih pisama živi. Da. Užasno živi. Tako da treba se baviti s novim. Sergej, mi smo došli do kraja, evo vreme. Već, ništa pametno nismo rekli. Jest. Pa... mi smo tako išli kroz neke teme i hvala ti na i ovim iskrenim i dramatičnim pričama koje si podelio tu sa nama. Pa eto, ja bih volio više da smo pričali nešto o životu nego što smo pričali o nekoj reminiscenciji događaja. Više volio smo pričali o nama u svetu i kako dilovati sa svetom i kako zapravo to što jeste Božja volja, kako to sprovoditi itd. Ali... Ništa, napravit ćemo neki sequel, što bi se reklo. Hvala još jedan put na gostovanje. Hvala vama. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Prijatno večer. Pa čovječe... Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobro došao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.